oženio bi se, a ima neka. 82. Nema veze, dobro ti izgledaš, kada si 90. Da bi se udala, jel? Ima, ima, sa lijepim autom, jel? Ima jedan dobar, dobar. Tu je uzvornika, jel? Dobar, dobar. Srpske nove godine, ja. Pa ajde, vi ću. Ajde. Ja sam Dragan, zove. Ja sam iz Pilce. Nema drva. Može biti jako, jako klizavo. To je zlako planina, u stvari je crni, crni oblak. Kiso. Snijeg. Hmm.